jedna žena, svaka žena ili pak svaki čovjek, kažu psiholozi, imamo dve osnovne potrebe, da volimo i da budemo voljeni. Koliko jednim drugima smemo da kažemo onu čuvenu reč volim te, koliko se usuđujemo da to izgovorimo, kako ljubav može izgledati na teritoriji Beograda kada se piše o ovoj temi, a posebno dakle kada se pravi televizijska emisija koja nosi naziv Volim te. Iva Štrđić sa nama u studiju emisije za Beograd. Dobrodošla. Hvala na pozivu i hvala na ovoj divnoj najavi. Hvala tebi i zapravo, dakle, odakle potiče inspiracija za nazive emisije koje se zove Volim te? Vrlo originalno. Trebalo je pronaći nešto što je jednostavno, a ima, naravno, veze sa ljubavlju, pošto je to emisija o ljubavi, i ima li ičeg jednostavnijeg, a nekako krupnijeg i zvučnijeg od toga Volim te, kada govorimo o ljubavi. Imaš utisak da nam fali da jedni to drugima izgovaramo? Pa da, svaka moja emisija se inače završava sa i ne zaboravite nekovi da kažete Volim te danas, i onda pošaljem jedan poljubac. I ja nekako stvarno zastupam to da to Volim te treba izgovarati, iako priznajem, ja sam kao i većinu, ono, kao i mnogi ljudi sa kojima sam razgovarala, umela i da se opečem na to Volim te, zato što sam imala osjećaj da ponekad ga pružim možda i onome ko to na neki način nije zaslužio, ali sve je to nekako deo života, i na kraju kada prođu neke godine vi shvatite da vam čak ni zbog tog tako podarenog Volim te nije bilo žao. Da, jer nekako izgovaramo zbog sebe sad. Drugi ako razume, razumeo je. Pa ja želim da verujem u to da mi to izgovaramo zbog sebe. Da, izgovaramo zbog sebe, ali se ipak nadamo da ćemo dobiti isto to i sa druge strane. Da, tako je, tako bude, a nekad to tako ne bude. I to je negde nesvesno, ne možemo baš da se oslobodimo te želje da i dobijemo, što kažu, ovaj odgovor. Ali dobro, ako ne dobijemo sa te strane koje smo to uputili, sa neke druge koja nas zaslužuje, ćemo dobiti. Jeste, jeste. Kako je koncipirana emisija? Između ostalog, dakle, poznati ljudi ovog grada i šire govore neka svoje iskustva ljubavi. Da, i ne samo poznati. Poznati ljudi govore o svemu onome što je njih dirnulo kada govorimo o ljubavi. Neki ispričaju svoje ljubavne priče, neki pričaju svojim prvim ljubavima, o velikim razočarenjima u životu, svako onome što je njega najviše pomerilo kada govorimo o polju ljubavi, ali i nepoznati ljudi takođe gostuju. Radila sam, na primjer, temu o ljubavnim tetovažama, pa je onda Johnny koji tetovira priča o tome šta sve zaljubljeni parovi tetoviraju da bi na taj način jedno drugom iskazali ljubav. Onda sam pravila priču o tome kako ljudi kolačima, tortama iskazuju ljubav jednih na drugima. Radila sam sa majstorima za folklor, sa igračima, temu držanje za ruke, pošto navodno oni koji odlaze na folklor duže ostaju u vezama baš zbog tog stalnog držanja za ruke. I odnosa sa partnerima. I onda oni to tako nauče tokom plesa, pa onda to posle primenjuju i u svojim emotivnim vezama. Pa smo onda napravili tu paralelu između, u stvari, pričali o tome koliko danas je to držanje za ruke malo zastupljeno. Ja ne znam da li si ti to primetila, ali ja sam primetila zaista kada prolazim kroz Beograd, malo puta vidim da se neko baš drži za ruke, što ne znači da se ljudi ne vole, ali vjerovatno. Danas sam primetila čak da će više pričati o najskrivenijim delovima svoje intime, da će lakše progovoriti o tome nego što će uhvatiti onoga koga vole za ruku, što je onako prilično razočaravajuće. Da, vidiš, lepo zapažanje, potpuno nešto sam ovih dana razmišljala na tu temu, ali nisam gledala ove ljude po Beogradu. Takođe, tvoje knjige imaju za tematiku ljubav i uopšte, dakle, kroz pisanje, kroz stvaranje televizijskih formata vezanih za ljubav, osjećaš li se bolje, dakle, samim time što stvaraš i nekako prizivaš ljubav i tu ljubav u sebi izazivaš? Pa ne znam da li se osjećam bolje. Najiskrenije da ti kažem. Mogu da slažem pa da kažem da, odmah je u meni više ljubavi kada ja o ljubavi pišem. Ne znam, zato što meni bude lakše kada neku svoju emociju verbalizujem i kada je kroz lik mojih junakinja u knjizi provučen kao nešto što je njihova, u stvari je moje. Da, meni bude lakše, ali ne znači da je to meni rešilo neku moju nedoumicu u životu. Ne znači da je to mene učinilo manje usamljenom nego što jesam. Ne znači da će to, da će ta napisana priča meni pomoći da ja prebolim neku
svoju možda nezgodnu situaciju u životu. Biće mi lakše u tom trenutku zato što sam je napisala, pa ću biti srećna što je to ispalo baš tako kako jeste, ali i dalje ću negdje biti pomalo tužna što, eto, sad možda nemam nekoga ga mogu da držim za ruku. Da, da, da. I mnogi ljudi se žale na iste stvari u ovom gradu i šire. Kako komentarišeš današnje muško-ženske odnose? Tačnije rečeno, nekako svi vape da budu voljeni, da vole, a onda nekako i muškarci i žene se žale na slične stvari i opet se razilaze. Mislim, hoću kažem, idu nekim različitim pravcima. Pa da, ja mislim da su ljudi generalno za emocije danas nekako dekoncentrisani. Usmereni su ka nečemu drugom. Možda su, možda će to biti previše surovo, ako tako kažem, ali ajde tako da se izrazim, možda su postali površniji nego što su bili ranije. Ja tu uvek predlažem to čitanje knjiga, gledanje filmova. Moraš uraditi nešto u životu što će da ti dirne srce. Da bi se setio da to tvoje srce postoji. Moraš iskreno da razgovaraš sa ljudima. Ne znam, sad postoji gomila tih pravila. Ja to pravila ne verujem, niti želim da ih poštujem uopšte. Ne znam, da bi sad taj čovek tebe voleo ili ta žena tebe volala, ti nemoj sad da se javljaš na telefon, pa nemoj ovo, pa nemoj ono, pa javi se... Ti nemoj da budeš ono što jesi najbolje, da. Ti sad ponašaj se, treniraj nešto što je tebi potpuno strano, manipuliši na neki način sa tim nekim, pa će kao onda doći do rezultata. Ja stvarno, ja ne znam da li je ovo pametno, opet kažem, to je moj put, ne znači da je pametan, samo je moj, ali imam osjećaj da... kad si iskren, čak i ako ti se u tom trenutku ne vrati onako kako si ti zamislio, taj neko ko sedi preko puta tebe, kakav god da je taj neko, vrlo dobro zna da si ti nešto dragoceno njemu pruži. I da si ti iskrena, evo to one. I ako to ne u tom trenutku da vrati, taj će se neko tebe setiti za godinu, dve, pet meseci i znaće da je to ono blago koje si ti njemu dao, a on nije znao šta će sa tim. I ja mislim da se tako ipak pre raste u nečijim očima nego na bilo koji drugi način. A ja uvek sam se trudila da ipak u tim očima, kao što volimo da neko na nas ostavi dobar utisak, volimo i mi da ostavimo dobar utisak na nekom. Jer posle svega ostaje taj utisak. Ima ljudi sa kojima se dugo niste vidjeli, ima ljudi sa kojima ste raskinuli. Ali i posle 3, 5, 10 godina kada pomislite na tog nekog, nešto se lepo u vama dogodi. Isto kao što ima onih na koje kada pomislite, baš se ne dogodi ništa lepo. E pa meni je uvek bitno da se to lepo dogodi. Čak i ako priča ne upali, ako je ne izvedemo do kraja onako kako treba, to je negde, mislim, najvažnije. I u krajnju ruku, dakle, igrajući razne igre, posle šta se dešava kada želimo da otkrijemo sebe, dakle, zaboravili smo gde smo, ko smo, šta smo, pa sad možda i kasnije u trećem poluvremenu izgubimo, jel, zbog laži neke. Pa tačno, da. Uvek nas nekako to stigne. Da. Dobro, pišeš li nešto novo? Kako provodiš ove posljednje letnje dane u Beogradu? Pa pišem, da. U stvari završila sam, napisala sam svoju treću knjigu Voleti u Beogradu, to su Beogradske ljubavne priče. Eto. Eto to. I očekujem, trebalo bi ovih dana, mislim, trebalo bi sigurno septembar, oktobar da izađe knjiga, sad ne mogu precizno da kažem, pošto je to više do izdavačke kuće nego do mene, taj datum. Bliži se, eto, i moj rođendan. 7. oktobra, pa možda bi bilo dobro da baš tada izađe. Možda, ajde, sad smo poslali poruku. Eto to, pripremam se, trebalo bi da igram u dve nove predstave. Jednu pripremam sa svojom koleginicom Kristinom Radenković, drugu sa Jelicom Kovačević. To je ta mlada ekipa koja preuzima i producentski i rediteljski posao u svoje ruke, što je jako dobro. Sa Kristinom konkretno i pišem taj tekst, tako da smo odlučili da to uradimo sasvim same. I to me iz tog razloga posebno raduje, pošto jeste da je to mnogo veći posao nego da to ne radimo same, ali ja imam osjećaj da kada se čovek potrudi i kada ne čeka svoju šansu nego je sam napravi, onda mu se to na neki način nečim dobrim, ja verujem, i vrati. Da, da. To trebalo bi da nastavim da snimam svoju seriju Matematičari na RTS-u. Super. I naravno, Volim te. Da, da, da. Emisija Volim te, hoće li u novoj sezoni imati nekih novih momenata, neke promene ili nastavljate ovaj koncept koji ste do sada imali?
pa mi imamo sastanak sad početkom sledeće nedelje, prvi u ovoj sezoni. Ja mislim da će ostati isti koncept, ona ide, prikazuje se svakoga dana. Do sad je bio termin u 11 ujutru i u 8 uveče i ja verujem da će i dalje ostati tako. Meni ono što mi je posebno drago jeste to da se ljudi nekako lako otvore, pa da mi kažu možda i ono što nisu planirali da kažu, što ja smatram velikim komplimentom, zato što su mi ukazali nekako i pažnju i poštovanje time što su možda nešto što su eto krili ili nešto što im je bilo teško nekome da kažu, ipak izgovori. To je ta iskrenost koja otvara vrata, ja? Ja mislim da jeste. Je li težak, za sam kraj ovog razgovora, je li težak novinarski posao, voditeljski? Što dobro, ja sam vodila ranije dve emisije, jednu na RTS-u Transformu i na B92 jutarnji program Dizel. Ali dobro, ovo je malo, kako kažem, više novinarski nekako ideš, praviš priče. Ovo je više, ovo je negdje meni najbliskije, da tako kažem, zato što sama sve smišljam. Osmišljam teme, biram goste, a sama tema ljubav, svojevremeno mi jedan moj prijatelj rekao, šta je to tu, kod tebe sve nešto ljubav, knjige o ljubavi, pa emisije o ljubavi, sve nešto ljubav, ljubav. I onda imam osjećaj da me nekako ljudi sa tim povezuju, pa to jeste negde ono o čemu ja najbolje umem da pričam. To će verovatno posvedočiti moje prijateljice, koji mi se ispovedaju. Kako im i šta im pričam u nekim trenucima. Hvala puno, Iva, i hvala pre svega na ovoj otvorenosti i iskrenosti kada u pitanju ljubav nekako, kao što si rekla, mogla bi sada da pričaš i ovako i onako i da predstavljaš sebe u nekom možda drugačijem svetlu, ali čini mi se da si bila onako kako jesi. I danas sam malo tužna. Jel da? Toga, da? Kiša i to. Inače volim kišu, ne znam šta mi je danas. Dobro, biće bolje, kažu već sutra bolje vreme. Hvala puno, hvala. Hvala i tebi.